Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Upravom saobraćajne policije, javnog preduzeća Putevi Srbije, Automoto savezom Srbije, kompanijom Eko Srbija i turističkom organizacijom Srbije već 8 godina za redom organizuje kampanju Vozi odmoran. Ova kampanja, koja se sprovodi tokom letnjih meseci, ima za cilj smanjenje broja saobraćajnih nezgoda kao i broja poginulih i teško povređenih. Vožnja pod umorom može imati velike posljedice i zato želimo da apelujemo na sve vozače da ne prave kompromise, da voze odmorni, naspavani, da uopšte u bilo kakvim uslovima vožnje ne prave velike temperaturne razlike korištenjem klima uređaja, što su sve važni činioci u tome da se izazove neka saobraćajna nezgoda sa neželjenim ishodima, jer nam je u suštini svaki i prioritet, svaki ljudski život nam je važan. Kampanja počinje 10. jula i trajaće do 10. septembra, a namenjena je svim vozačima koji će tokom letnjih meseci prolaziti kroz Republiku Srbiju, posebno onima na dužim relacijama i tranzitnim putnicima. Putevi Srbije do sada su realizovali i promovisali 7 kampanja usmerenih na povećanje bezbednosti u saobraćaju. Javno preduzeće Putevi Srbije, imajući u vidu važnost ove akcije u sklopu svojih nadležnosti upravljanja državnom putnom mrežom, pokrenuće kao podršku u okviru ove akcije da sva izmeljiva signalizacija ili VMS portali, a ima ih preko 100 na autoputevima Srbije, da obaveštavaju vozače o kampanji, da slogan i poruke ove kampanje Vozi odmoran, napravi pauzu na svaka 2 sata, bude prisutno na autoputevima Srbije kako bi učesnici u saobraćaju to mogli da vide. Ova inicijativa obuhvata različite preventivne aktivnosti osmišljene kako bi se podigla svest o važnosti odmora tokom vožnje i smanjio rizik od nesreća na putevima. Kampanja Vozi odmoran postala je prepoznatljiv deo letnjih aktivnosti pružajući vozačima korisne informacije i savete za sigurnu vožnju. Naši saveti za kampanju jeste da se na put krene pripremljeno. Na prvom mestu san i odmor su jedini lek za umor i da se pre dugog putovanja to putovanje dobro isplanira, da se automobil pripremi, da se tehnička ispravnost automobila proveri, jer jedino kada se vratimo bezbedni, naše putovanje je bilo i uspešno i imamo sve one uspomene koje nas sećaju na to putovanje. Ova kampanja koju ste vi nazvali Vozi odmoran je naravno važna zato što se ona dešava u periodu godine kada najviše učesnika u saobraćaju strada u saobraćajnim nezgodama, odnosno kada je, pretpostavljam, i najgušći saobraćaj. I sigurno da je umor prepoznat kao značajan faktor u nastanku saobraćajnih nezgoda. S obzirom, znate, kada imate alkohol u pitanju, kada imate narkotike i sve to, tu postoji represija, pa će neko imati kaznu. Kad je reč o umoru i kada se neko uspava u vožnji, tu saobraćajci više ne mogu da pomognu i da kazne. Kampanja Vozi odmora nastavlja da igra ključnu ulogu u promovisanju bezbednosti na putevima Srbije, podsjećajući vozače da je odmor tokom vožnje ključan za sigurno putovanje tokom letnjeg perioda.